suštinska odluka koja je doneta danas na sednici predsedništva Srpske napredne stranke jeste da podmladimo rukovodstvo kako Narodne skupštine, tako i buduće vlade Republike Srbije. U tom smislu, na današnjoj sednici predsedništva, a na predlog predsednika Aleksandra Vučića, doneta je odluka da kandidat Srpske napredne stranke za funkciju predsednika Narodne skupštine Republike Srbije bude dr. Vladimir Orlić. Reč je o mladom čoveku ostvarenom kako na obrazovnom, tako i na naučnom, profesionalnom, ali i političkom planu. Ne samo da je reč o jednom mladom čoveku, već je reč o izuzetnom borcu za demokratiju, za legalnost, za glas naroda koji je predstavljao u Narodnoj skupštini ispred Srpske napredne stranke kolegama koje su danas imenovani kao kandidati. Ja od srca čestitam, ovakva kadrovska rešenja pokazuju snagu, moć Srpske napredne stranke kao političke snage koja je ozbiljnim vizionarskim vođstvom predsednika Vučića uspela Srbiju sa kolena da podigne na noge i da zada dinamiku reformskog razvoja čitave Srbije.